Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760, pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, evo nas u drugom delu emisije. Čuli ste da smo u prvom delu pričali o Svetom Savi i malo smo zakomplikovali temu sa ovim Vuksanovićem i sa novim nivom uvlačenja aktualne vlasti, pre svega Aleksandru Vučiću. Iz dana u dan podižu ovaj lestvicu za idolopoklonstvo na više nivo, tako da onim budućima će sve teže biti da ih stignu. Pa sad, kako će ti budući postaviti, vidjet ćemo. Imaće Boga mi od koga da uče, ali to učenje će biti zeznato, pošto je standard povećao. No, da vidimo poruke. Goran nam piše, na temu Bogomila interesantno je pročitati knjigu Vase Glušca, Istina o Bogomilima, u kojoj se suprotstavlja zaključcima Franje Račkog o postojanju Bogomila u Bosni. Glušac izvodi zaključak da su katolici zarad svojih ciljeva pravoslavlje proglašavali jeresom i izjednačavali sa bogomilstvom. Između ostalog osporava uobičajeno verovanje da je Ban Kulin bio Bogomil. Nije ovaj Ban Kulin Ban, on je njih jeste primio, on nije bio Bogumil. Nije bio Bogumil, a jeste primio ih. Primio je Bogumil u Bosnu. Čovjek koji se izjašnjava kao poslednji Bogumil na Balkanu je Dragan Jovanović, koji je napisao knjigu Žitije Savin od Bogumila Monaha. Knjiga Vase Glušca se može naći na internetu, PDF izdanju. A ne znam, vidiš, Gorane, znaš šta je sad tu čudno? Ok, aj sad da uđemo u priču o teorijama. Ako je Zapad, odnosno ako su katolici hteli da predstave pravoslavlje u Bosni kao bogomilstvo, kako su onda kod nas od strane Stefana Nemanje, a i kasnije Svetog Save sazivani sabori na kojima su glavne teme bile kako se izboriti sa bogomilima? Znači, direktno kod nas su sazivani ti sabori. Čuo si da je Stefan Nemanja 1186. godine sazvao sabor, da je glavna tema su bili bogumili i faktički kako oni da se, ne znam, prevedu na pravoslavlje ili vrate pravoslavlju ili istrebi ili šta god, o čemu god da su pričali. Tako da je ta baš priča i ne pije vodu. E sada, da su baš tamo u Languedoc, u današnjoj Južnoj Francuskoj, nalazili dokumenta koja potvrđuju da je njihov papa, njihov otac, to jest stacioniran u Bosni, i to mi je nešto čudno, ono, prevelika mi to teorija, mislim. Znaš, ne pije mi to nekako vodu. Marko nam piše, kaže, prvo ide bombastična priča tipa bivši ministar živi kao beskućnik, time ga lansiraju medije, dobije sažaljenje cele nacije i svi do dana pričaju o njemu. Onda on izlazi sa pričom svaka čast Aleksandru Vučiću. O, dobro si Marko, ovo. Kronologija odlična. Naravno da je od samog starta priča nameštena i konstruisana u Vučićevoj medijskoj mašineriji. Ja sam ubeđen u to i mogu da se kladim da će kao nagradu dobiti neku funkciju. Tako to funkcioniše. Pa moguće, verovatno. Ovo da je to iz njihove kuhinje, to je i više nego verovatno. A sad da li će dobiti nagradu? Znaš kako? Verovatno, mada, iako ne dobije nagradu, svakako će zadržati postojeću funkciju, a predavati danas na fakultetu nije mala stvar. Inače, ti profesori, sad je ona standardna floskula, čast izuzecima, doduše ima izuzetaka, što jes, jes, ali generalno ti profesori, baš onako, teško uvlakačka profesija. Čini mi se da od profesora što se tiče uvlačenja jedino su veći uvlakači asistenti, pošto oni uvlače i profesorima i ostalima, a ti profesori generalno, ne znam, baš su mi nekako
pogleda ih čovjek na prvu loptu, puni načitani, puni nekog znanja, govore strane jezike, a svest malo veća od klikera. Tu negde. To je ono baš nekako pogubno. U našoj zemlji se, ja bih Bože mili, kad vidim ovog Nikolića da nešto obeležava, ovaj muka pripadne. Kaže, u Srbiji obeležen Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Nikolić je poručio da istoriju danas pokušavaju da menjaju moćnici i da Srbija to ne sme da dozvoli. Kaže, Nikolić, ne smemo pristati na menjanje istorije. Pa u našu istoriju niko nije promenio više nego upravo garnitura koja je došla na vlast 2012. godine. Odnosno, SNS. Zar nije uvedeno od sad preko i mjesec da se negiranje genocida u Srebrenici u javnom prostoru može tolerisati kao, kako već vam već, krivično delo. Pa šta će više od toga se uradi? Čovjek izađe na televiziju, neki, mara takvi slabo izađe na televiziju, oni ne dobijaju prostor. Ali rećemo da izađe tako neko i da kaže potpuno je laž da je u Srebrenici bio genocid, da ovi krenu da ga tuže, mogu krivično da ga tuže. Šta ćeš više menjati istoriju od toga, čovječe? Na konto laži, ne možeš, ne daju ti mogućnost da laž demantuješ činjenicama. Od tog većeg menjanja istorije nema. Ali dobro, tako stvari funkcionišu, valjda. Tako to ide. Ako ste čuli za ove, ima jedna stranica na Facebooku, zove se Autonomija. Strašna stvar. Kad pogledate šta oni objavljuju i ti neki slični njima, bude vam žao što nema Gulaga i što nema Staljina. Uglavnom oni prenose vesti od LDP-a, LSV-a, Radija Slobodne Evrope. Ko više zapljune po srpskom narodu i krene da piški po njemu, taj će biti kod njih bolje kotiran. I uglavnom, došli su i dotle, što bi ovi naši rekli, ništa im nije sveto. Došli su i dotle da su preneli vest i tu čitav članak napisali od ateista Srbije. Kažu, protivustavno je da sveštenici obeležavaju Svetog Savu u školama. Ja ko klinac znam ono da isto stalno Sveti Sava, školska slava. Kaže, protivustavno je da obeležavaju Svetog Savu u školama. Neverovatno. To je upravo ta priča o konstantnom agresivnom nametanju njihove priče, ono kao onaj feministki i ta ljudska prava, gde se sve drugo satire, mislim, zlo i naopako sa njihove strane. Sad im smeta i Sveti Sava. I što najgore, što ti, ta grupica tih ateista, baca čitavu ljagu na ljude koji su isto Srbi i na našoj strani ateisti su. Onda kad tako sve stavite u isti koš, dobijete jako lošu sliku, što naravno opet nije dobro, ali tako to ide. Uglavnom, ta stranica Autonomija je ono opšte ludilo. Kaže, verski obredi su primitivne, štetne, sa prosvetom i obrazovanjem nespojive vrađbine, mađijanja, dogme i bajalice, koje nemaju nikakve veze sa školama kao hramovima znanja. Pa misliš šta reći ono. Pače, da me čuješ? A, čujem. Zdravo, brate, kako si? Dobar dan, odlično, kako ste vi? Pa nije loše, imaš boljih i loših dana, solidno, osrednje, dobro je. Ajde, tu i tamo. Kako je naš Milanče? Dobro je, drži se, dobro je sve, bit će dobar. Dobro, to je najvažnije. Jeste, zdravlje je najvažnije od svega, pa ostalo, on je makar sačuvao psihičko zdravlje.
To je bitno. Jeste, jeste, jeste. Pazi, zdravlje je bitno i bitno je šta imaš u džepu, koliko imaš. To su dve najbitnije stvari. Pa nije baš tako, ne bih rekao tako. Ja Misliš, sam ovdje, ne. Čovjek šta nosi u duši, to nosi i u grobu. Pričali smo malo pre o Svetom Savi i upravo je on to o tome pričao, znači, pa na kraju krajeva. I cijela crkva i religija se zasniva na tome, bez srebro ljublje ništa ovo, ne kažem joj da ne treba ljudi da rade, tamo postoji ovo, ali nije to najvažnije. Najvažnije je da čovjek, ja imam neke veće godine, slažem se za mlade ljude da tako razmišljaju i slažem se s tvojim stavom. Naravno, ja sam u svojim mlađim godinama sanjao nekim takvim stvarima, što kaže, ali sa godinama to čovjek vidi da je ipak mnoge neke druge stvari su važnije, pre svega zdravlje, duhovno zdravlje, pa onda sve ostalo. Malo pre sam ti napisao jednu poruku, nisam teo da kritikujem radio, ali sam slušao juče Srbiju među šljivama, pojavio se tu neki, ne znam ko je, bio je gost Miloš Kantasković, tamo na neki zemljak, blizu, doduše nije blizu mene, ali Šumadinac je, pa kao računam, zemljaci smo, I bavi se on davno tim poljoprivrednim emisijama, ekonomijom, šta ja znam, kako se već zove na njegova emisija na RTS-u. Pa ti, brate, umjesto, kod nas ovdje u Austriji, kod nas, da kažem, ovdje ima vlažan toalet papir, ali gleda Vučiću to ne treba. On ima prirodan, znaš. A na šta mi je krivo što je ovaj čovjek obrazovan sa sela, ja sam sa sela i ne stidim se, to ne da se stidim, nego sam ponosan. Nikad za sebe nisam rekao njemu još vidi luk i zadnjice, a on ovoga ali zabato, ko zna ona i dalje, da li ima potrebe. Dobro, znaš kako, čekaj, on, gde on radi, gde radi čovjek? Samo nešto da kažem, pošto vi imate vašu revizionističku politiku, ja kao slušalac i gledalac mogu da kažem, vi imate prava na vaše, znači tamo šta ćete da dozvolite. Što se mene tiče, ja sam za potpuno otvorenost radija. Ne treba mi da napravimo sad neku ovde emisiju koja svi istomišljenici. To je još gore nego što oni radi. Znači, ja se slažem sa njom, meni je bilo toliko smiješno kad sam slušao, međutim, ne može se uključiš, ne, čovjek priča, prvo je ishvalio Vučića. A taj čovjek je bio gost, šta ne razumijem, ajde objasni mi, nisam slušao, pa ne znam. To je novinar RTS-a, Miloš Kanasković. Pa šta si očekivao, kako se zove, šta si očekivao od njega kad mu ovaj direktno daje platu, šta si mislio, da će ga pljune? Pa da ga pljune, skinući ga s posla, nema za to hrabrosti, šta ti, pa znaš kako ti ovdje stvari funkcioniš kod nas. Pa nisam ni očekivao, ali ona... Ali nije morao ni toliko da se uvuče, a? Ma čoveče, pa ono je... Ali znaš šta je sad problem? Nije uopšte problem što se uvuko, ja i to razumem. Posebno recimo razumem mlade ljude, kad je tu negde možda moje godište. I nema potrebe više da se uvlači čoveče, skloni se, majke ti pun. Mlad čovjek koji treba da zasnuje porodice, koji hoće da živi, što bi rekao Danilo Bata Stojković, znaš, u balkanskom špijunu, otišao si u inostranstvo, hoćeš da jedeš, hoćeš da jebeš, znaš, razumeš, hoćeš sve, nije strašno što su te potkupili. Ali čovjek, prvo je ishvali Vučića kako je Vučić mnogo radi, kako je juče navodno otvarao neku fabriku. Pa Vučić, majke ti, predsjednik vlade, otvara fabrike, čoveče, pa ja sam otvarao moju radionicu, ne dođe ni jedan jebo, što ne dođe kod mene u pičku, mati. Pa ti nisi zanimljiv, jebo, nisi ti, znaš, ti mu nisi politički poen, kako ti kažem. Ma čekaj, čoveče, ima zakon, ustav, svi su jednaki pred zakonom, znači ako uđeš u prvu radnju, prvu firmu, dođe Siemens i Bosch, ima da odeš i kod onog seljaka i ta ima firmu. To je firma, isto. E sad, ja sam htio da kažem, da ne davimo mnogo, srećom pratio sam, pa juče je bilo 70 i nešto pratilaca, danas videlo 70-80 ljudi, tako da nije mnogo zagađeno ljudi koji ne razumiju o čemu je, mada sam ja zagovornik da si takvi dovode, stvarno. Znači, ništa tu nije ništa strašno, ta radio treba da bude slobodan i otvoren. Za sve. Čekaj, te pitam, kako bi ti reagovao, recimo, dođe gost na radio, recimo Čedomir Jovanović, zamisli to? Odlično. Odlično, odlično. I da stave mene preko puta i da ga pitam, prijatelju, znaš ti da zašilješ kolac? Jer kod mene je, znaš, moj otac pokojni je pričao, kad je neko, znaš, lenčuga,
kad muti voda, kad nešto problem, kaže on ne zna ni kola za zašilje, jer nekad se imanja zagrađivala, znaš koliko zagradiš, toliko je tvoje. Pa taj ne zna ni kola za zašilje, čoveče. I onda ga, samo bih ga pitao, znaš ti zašiljiš kolac? Ne znam. Doviđenja, prijatelju, ja nemam s tobom šta da pričam, kad naučiš, javi se. Ništa šta drugo da pričamo. O čemu ćemo mi da pričamo kad ti ne znaš ni kola za šiljiš? Šta mi imamo drugo da pričamo? Znači ti ne znaš da ogradiš tvoje imanje. Kako ćeš sutra da mi ogradiš opštinu? Kako ćeš da mi ogradiš državu? Evo ko što je sad razgrađena, otvorena, ne znam, zato što ti koji su tamo ne znaju da zašilje kolac. Eto, to je jednostavno, to je mnogo jednostavna priča, tako da... Ali je posle ko zastalo u priču, znaš, tako je pokenio Vučića nesvesno. Jo, majko, mila, mene, ja sam se smeo, pa sam morao da idem nešto ovde na Bezbankov da pošaljem nešto, supruzi sam poslao nešto, neke, slatkiše, nešto, znaš, svi mi su ovde slađi. I nisam, pa sam posle ponovo vratio se, pa sam gledao, srećom, bilo je na internetu, i pogledao, tako da je on posle pričao zapravo šta treba da se radi. Pa što si došao pričaš nama, čoveče, mi to radimo. Idi tamo tvom gazdi i kaži gazda, slušaj, ja, ti mene hraniš, ja lajem za tebe, ali ovo nije u redu. Da. Objasni gazdi tamo. Znači, nemoj meni da objašnjavaš, mi to znamo, mi smo i mutavi. Svaki seljak, i svaki radnik, i svaki, što bi rekli ono nekada što su pričali, pošteni intelektualac, za mene je svetac. Pošteno. Svaka čast, što kaže Svetom Savi, poštojem i sveci i ovo. Ali to su isto ljudi koji stvaraju i hrane naš narod decenijima, vekovima. Stvorili našu državu, razumeš? Oni održavaju. Ja bi recimo Čedu odveo kod jednog običnog seljaka u Bošnjan i kažem, slušaj, ja sam više na fakultet, ja sam možda i blesa, i ono, aj popričaj ti sa ovim. Onaj bi ga izuo iz gaća, bato, on ne bi znao da se vrati u Beograd. Morao bi da ponese, kilo praška bi morao da ponese da duva. Znači sam teo te pitao, sad kad smo krenuli da pričamo o tim uvlakačima i takozvanoj inteligenciji i tim barabama, jel si video ovo sad malo pre za Vuksanovića, za ovog bivšeg ministra prosvete? Ma kako gledam Steva, pratim Steva, a nije on uvlakač, on je tu... Da odradi ulogu, a? Pazi, oni rade to sistematski, nije to, to mi gledamo naivno ovako, malo obični ljudi, zato što imamo milion, mi mora da preživimo, ti mora da razmišljaš sutri o fakultetu, mlaci, treba da razmišljaš o porodici, treba da razmišljaš gde će se skućiš, da stanuješ, imaš možda roditelje, neko kome treba pomoći i ti nemaš vremena. Oni to rade sistematski, to je napravljeno. On je samo kao što je nekad bila JNA, pa je imala aktivni sastav i rezervni sastav i treći poziv i civilna zaštita koja je bila. On je samo stavljen u rezervu. I oni sad, da ne bi novog školovali nekog tamo, ovo onda ovog izvuku iz kante. Iz Natalina, pa da. A da, izvuku ga iz kante za smeće, on tu i treba da živi u kante za smeće i ja ga gledam, čovjek, on, čitao sam to što je, kad sam pročitao ono, kako bi on rušio, pa da, majka, pa da mi upadne u ruke, naš, pa ja bi mu bre guzicu oljuštio, čovječ, pa šta da rušiš, čovječe, znači ti koja je to, kako oni imaju potrebu za destrukcijom, ja to ne mogu da razumem tu bolesnu potrebu za destrukcijom. Znaš šta znači da konstruišeš nešto, a šta znači da nešto razrušiš? Pa ja sad mogu da upalim 10, ovde su organizovani stvarno, recimo Beč, te njihove službe, 50 zgrade mogu da upalim za 2 sata. I nema šanse da ih ugasi. Imaš li tu kontakte sa našim ljudima u Beču? Kako se držite tu, kako stojite? Pa da ti kažem, Srbi su ovde, kao i u Srbiji, otuđeni dosta jedni od drugih. Ali imaju tu naše, ili postoje naše kafane, naše restorani, da ne kažem gde srpski sam pripravo? Pa postoje kafane naše, ima ih milion, znači to kad uđeš, to je ko kad si u Beogradu, ti pre možda čuješ nemački u Novom Sadu nego ovde. Tako da meni nekad muka, znaš. Rekao, idem za Južnu Ameriku, tamo na Pelagone, gde beše Južna Amerika, jeste Pelagone, idem tamo nema žive duše, se sklonim više i od narode i od Srba, tako da naš narod, to su ljudi koji su došli ovde, znaš, ono, kuća, posao, kuća, kao onaj iz one, kako se zove, ono, gde je bio, jer kod onog Marića, onaj, umro je, onaj,
Iz Amerike što je bio u onim, onaj, u parovima, onaj, što je pevao onu pesmu, kuća, posao, posao, kuća. Mm-hmm. Tako da su ljudi, ljudi su ovde kad dođe, što je ono što su pre neki dan, ono kad sam teo da se javim, ali bila je baš interesanta, ona je tamo devojka, to je prijateljica šta je iz Rusije, to je bilo interesantno, bio je interesantan ovaj gospodin gore iz Švedske, mm-hmm. da kaže gospodin, ovaj Švajcarsko, ne znam ko se beše još javio, to su žive istine i ljudi su rastrzani, znači ima tu, tu čovjek kad nešto hoće treba da napravi neku filozofiju, mlad čovjek koji hoće da, da recimo neke godine provede se, izduva se, on može da dođe ovde i ako uspe da sredi te takozvane čuvene papire, znaš, na bilo koji način da radi, da, da se troškari, da proživi neki deo života da bi posle u porodici bio miran, znaš, kad se oženiš, prošao si sve, vidio si sve i sve što ti pokažu tebi to više nije interesantno. Tako da ovaj, nekada je to moglo i Jugoslavi da se uradi. Veliki deo je moglo od toga u Jugoslavi, tako da nisi mora više nigde. Izduvaš se kao studenti kad uđeš u porodicu i kad počneš da, da radiš u firmi, ti si ozbiljan čovjek, ni onda nisi neozbiljan. Tako da ovaj, to je za mlađe ljude, ovo što sad ljudi dolaze da se spase, neko ko negde može, mada je, malo je posla ima, treba da znaš jezik, ovaj, daju oni, znaš, može da se nađe tu i na crno poslu, da se ne lažemo, ovaj, ali treba da znaš jezik i treba da budeš, kako bi rekao, ono, samo inicijativan da ti to završiš taj posao šta on hoće. Nije to ubitačno, da se ne lažemo, to se radi, ne umiru to ljudi sad, ono, smrt zavrat i laži su da to neko nekog prisiljava da naradi ovo. Radi se manje nego kod nas, pošteno. Mislim, ja sam više radio u ovom selu 10 puta nego ovdje. A znači, čime ono, ti tu baviš ovu stoji, šta radiš ti? Ja sam ovdje azilant, još uvek, jurim se sad. Pa jurim se sa srpskim pravosuđem. Znaš da smo pričali ovaj ono što. Da, znam, ali nisu mi dali dozvolu za rad, ali me nisu ni isterali. Znaš, ovde me drže na oku pošto oni okupirali Srbiju. To je duga priča sad. Ovaj, ne mogu ja sad sve to da ispričam, treba da se ovaj, mislim, onda bi ispao, ima tu obrazovanih ljudi, ovaj, mnogo više i ljudi koji se bave tim poslom. Ja kao inženjer ne mogu da uđem u sve. Znam, poznajem što kaže neke stvari, ali imam neko opšte obrazovanje, završio sam gimnaziju, društveni etički smer, učio sam, imao sam 16 predmeta, filozofija, logika, filozofija, psihologija, sociologija, istorija, znači, ja latinski jezik sam učio, francuski jezik sam učio, ruski jezik sam učio, tako da postoje neko opšte obrazovanje, ali opšte obrazovanje nije specijalizacija. Tako da oni znaju da ja radim na crno i niko me ne dira. Ja sam obišao pola Austrije, nema da niste, sam radio u magistratu, čovječe, radio sam u ministarstvu financija. Nemam joj papire, ne ništa, hoće da me hapse, nek me hapse. Oni mene, znaš, ja odmah ljudska prava izvadim. A na to se vadiš, a? Ne, nema tu vađenja. Mi imamo problem, ono što je onaj čovjek pre nekoliko dana rekao, ovaj da gore u Švedskoj decu uče od malena, Austrijanci, veli mi da sam... Da, veruj mi da sam ja ovdje pričao sa ljudima, sa visokoškolcima, sa ljudima Austrijancima, sa ljudima koji imaju srednje obrazovanje, sa radnicima običnim, svi znaju zakon i vrlo su spremni, znaš, izgleda idiotski, ko Srbi, znaš, ono, volim da te tužim. Međutim, oni imaju taj njihov egoizam. Evo da skratim priču, proučavam ih čovječe, majke mi je ovo 10 godina, ne mogu da ih proučim. Oni su strašni egoisti, mnogo veći nego mi. Međutim, njihov egoizam je podignut na viši nivo, tako da je taj nivo nije samo lični oko sebe, nego gleda da ako onaj tamo, na jugu Austrije, na jebe zbog nečega, da to sutra može da dođe i do njega. I ne brani onog Austrijanca, nego brani sebe. I ja sam u razgovoru s jednim starim čovjekom pričao kakve probleme imam i ja kažem, Austrija izgrešila ovde, napravili su milion jedan problem i čovjek veruje i ne. Nudi, ja kažem, ne mogu da ih tužim, kaže tuži. Ja kažem, ne mogu da ih tužim jer da bi ih tužio treba mi za advokata 2000 evra, 1600
i ona tamo u sudu još nešto, ovo ono besplatno nema, to je samo laž, palamuđevine, kao imaju besplatno. Tu ništa ti ona i ti objasni šta da napiši, ti ne znaš nemački, ne znaš pravni sistem, znači ne može, nema pojma. I čovek meni kunem, ti se, znači, ono, nudi mi novac. Ja kažem, čoveče, odakle ja pred tebi da vratim? Prvo, ja nisam invalid, neću da pozajmljujem, ne mogu da ti vratim, možda da odem za Srbiju, sutra me isteraju. Kažu, ne treba da vraćaš uopšte. Ja kažem, kakav je tebi interes da braniš mene? I on, čovek, mrtav hladan, bez imalo što kaže, stido, kaže ovako, ne branim ja tebe, nego mene. Reko, kako tebe braniš, majke ti, ja sam napadnut. Kaže, Austrija mora da poštuje zakone koje je donela. Da li su oni ispravni ili nisu? Ako nisu ispravni, nekih promene. Ja sam glasao i tražim od moje zemlje, ne interesuje me da li si ti crnac, Kinez, on mora da poštuje zakon ove zemlje. Jer kad počnemo da krnjimo zakone, tu više nema kraja. I paziti sad, ja rekao, brani mene, rekao, šta, ne voli me, niti sam lep, niti verujem da je neki komić. Znači, hoće, brani, e, to mi nemamo u Srbiji. To mi nemamo. Mi to nemamo i sad naš pravni sistem se zato iskreno tako. Zato što ljudi i ne znaju koja prava imaju. Razumeš? Ma ljudi se uopšte i ne trude da saznaju, znaš. Uopšte nemaju ovaj. Ja sam htio jednom da pozovem pa da vam kažem da polako počnete da ubacujete to, jer naš ustav je zasnovan na konvencijama o ljudskim pravima. To je okvir i ram, ti to znaš. Možda pite nekog pravnika, on će ti to reći. Ja sam to proučio ovde i ovaj, i da polako ubacujete ljudima koja su, šta naši građani, šta im garantuje ustav i zakon. I onda ideš i tražiš mu do smrti. Hoćeš ili nećeš, mislim, ne sme ljude da se predaju. Slažem se ja da je tu i korumpirano i trulo i sve, ali samo se držiš toga. Ja nemam tu, ja ne mogu da proučim ceo austrijski zakon, tu ima milijardu propisa. Ja odmah imam na nemačkom, a imam i na srpskom. Ono, izvadim odmah i kažem, član 3 Ujedinjenih nacija, to i to, član Saveta Evrope, i on me gleda, kaže, šta me gledaš? Ja ne znam tvoje članove, ali ja znam gde ti meni kršiš, evo kršiš mi ovo. I onda kao, joj, izvinite, jeste, u pravu ste, daj da vidim ovo, daj da vidim ovo. Mislim, mrze nas, definitivno mrze Srbije, tu nema šta se priča. Znači, to je ostala ta mržnja i to sam čuo od njih ovde kad je bilo ono 100 godina, kad je bilo Prvog svetskog rata. Tad sam prvi put čuo od jednog ovako austrijskog prijatelja s kim sam bio, ono, popili smo, što kaže, gajbe pivo i ono, sednemo, znaš, kad ne radimo nešto ovako i odem ja kod njega i onako bogati i ono, ima počasti on mene, nije to uopšte sporno. I ovaj, on kaže, Serben mus šterben, to je bilo pre, tad su oni rekli to, Srbija mora da umre, znaš, to je bilo pre, za vreme Prvog svjetskog rata. Znam, imam u glavi te plakate dok ti pričaš. On pazi, posle 100 godina, on to zna, mlađi od mene, ima 37-8 godina, kaže Serben mušterben. Znači, on nije zaboravio to. Nije zaboravio, pa pamte, ne brinite. Ali mi zaboravljamo. Pazi, žrtve su zaboravile, a ubice nisu zaboravile, to je paradoks, znaš? Paradoks. Tako stvari stoje. A čitao sam ovo za Vuksanovića, tako da to, ja mislim da to nekad njihova rezerva, nešto im treba. Pa i to će da da oni da sastave to, sad bit će tu novih izbora, sastavit će oni to šta njima tu odgovara i nema tu, to je, rade se tu, to su međunarodni dogovori. Tako da mislim da ovaj, izašu na izbore, to će da bude. Nisam rađao. Čuješ me? Slušaj, uzeti sad da pročitam ove naslove iz novina da vidiš još ovaj kaljugu u kojoj se tvoja zemlja nalazi. Pa ćemo ja pročitam više nego ti, pratim više nego ti. Dakle, onda ćeš sad samo da obnoviš znanje. Uglavnom, slušaj me, hvala ti što si se javio, pa ćemo se opet čuti ovih dana tamo od ponedeljka. Šta misliš? Važi, nije uopšte sporno, ovaj, samo, ovaj, juče sam gledao, baš sam se zbog onog javio juče, gledao sam komentare sa strane i onda već piše, dok je bilo ovaj, u streamu, uživo, ovaj, pišu već ljudi sa strane, prodade se i ovaj radio se prodade. Znaš. Ovaj radio? Molim? Ma kakvi, ma gde se proda? Ma znam, pa nema veze, pa slušaj, kad nekad je moranje, nije pitanje, pa. Znaš, nekad,
A mi smo bili 500 godina po Turcima, da smo terali, mi ne bi ni ostali živi. Znači, moramo, nekada se moraš prilagodiš, ali gledaš kad, kad ti padne, da ga možeš na penali, znaš. Boga mi mlađu, zajeban si igrač, nije, nije se niko prodao, dobro je sve, sve je dobro. Kad se bude prodalo, čućeš, kad se bude prodalo, on će ja krenuti, ja hvalim Vučića, on će nešto, neće ti biti dobro to. Ili Milan, ili bilo ko. Ne, ovako, ne, pazi, pazi, ima tu i dobre taktike, ima taktike, imam i taktiku da ga hvalimo. Da ga hvalim, on se zanese i kako digne nos, on će da upadne neku rupu i ode. Ma, znaš? Pusti, ne bi ga, ne pusti to. Batali. Ništa, slušaj me. Ajde, čućemo se od ponedeljka, ovaj, nastavljam se emisijom dalje, pa drži se tamo u Austriji. Važi, to sam zadržao, ali eto, to je to. Važi, ajde, pozdravljam te. Pozdravljam, ovaj, srećno. Čuli ste mlađu, njegove komentare, kaže mlađa da se radio prodao, čujem, ne znam, meni niko ništa nije javio. Ovaj, vratno mi javili da štelo mi emisiju drugačije, ali niko mi ništa nije javio. Ne vidim uopšte smisao postojanja radija. Ukoliko bi se ovaj radio prodao, mislim, takvih gdje god da se okrenete, gdje god da pogledate, imate takvih emisija i radija i televizije i pitaj Boga čega se nema. Tako da, da baš upravo si Mila, u sred Šumadije postoji LDP organizacija. Kakve Šumadije ima veze sa LDP-om, ali to vidiš. Dragane, ja ne brinim se ništa, poslaću ti ovaj kontakt, samo da kad budemo završili emisiju, nemaš brige. Ništa se ne brinuti. Sada pogledamo malo. Javio se ovaj bugarski preduzetnik Siniša Mali, koji ima one stanove u Bugarskoj. Preko svojih offshore, odnosno off-course kompanija. I kaže Mali, kaže, nikad nismo bili bliži izgradnji memorialnog centra, hoće da naprave memorialni kompleks na starom sajmištu. Valjda se neće nositi samo na Jevreje i na Cigane, bit će valjda neki Srbi tamo upisan, čisto ono reda radi. Ako nikog ne uvredi, pa da stoji on. Da vidimo, Ljilja piše... jel možeš da nam kažeš koja je emisija Gneva Srbije išla danas pre podne, da mogu da je potražim na YouTube-u? Pitaj Vedrana ako ti ne znaš, hvala ti, pozdrav. Čuo si Veki, ako imaš emisiju koja je danas išla, šibni vamo meni pa ćemo Ljilji poslati. Ovoj... Dosta ljudi je također pitalo za za gdje se mogu skinuti, gdje se mogu naći Milanove emisije o kulturi. Pa ćemo vas, ja se nadam od ponedeljka to mogu obavestiti. Vidjet ću sa Vekijem gdje to može da se pronađe. Pa čisto da znate da možete da slušate. Da li preko YouTube ili preko Vimea, više ni sam ne znam. Ovo, gdje se mogu pronaći, ali Vedran bi to trebalo da zna, mislim da to sigurno, u stvari gotovo sigurno on to zna. Tako da ovaj u ponedjeljak ću vam otprilike reći. Čekaj deki, sad ćemo te uključiti. Evo ništa se brineš. Ajde, čim vidiš ovo čudo, samo se javi. Halo, Dejane. Jel me čuješ? Pojmo te odlično, vi i mene. Jel možeš samo malo glasnije? Naravno da mogu, jel se čujemo sada? Ja te čujem odlično. E, pa dobro, ja vas isto. Nemoj da mi persiraš, molim te. Ja sam mlađi od tebe, nemoj mi persiraš, naši smo. Kako si? Onda ćemo na ti. Na ti, nego kako, kako si? Tako, evo, nije loše. Evo, prenosim za sve slušalce, Milan je dobro. Znam. Eto, rek, da se ne sekiraju ljudi pošto me privatno zovu i tako dalje. Dobro je čovjek. E sad ako dozvoliš, ja ne znam jel kvarim koncepciju emisije, teo sam ovom Milanovom sjajnom tekstu što je napisao ovom za generala. Odlično, vidi, nama je ta vest neko promakla ovdje na radiju i ovaj slobodno, znam da si ti iz struke, slušao sam ti pre kad si pričao na radiju, slobodno pričaj.
I treba. Pa vidi, ja kažem još jednom se izvinjavam, ne znam jel te prekidam u nečemu ili to, ali mislim da, eto, neko moje skromno mišljenje da bar možemo nekih par minuta oko toga. Pazi, bio mi je Vučić na drugoj liniji, ali možda onda sačeka, tako ti pričaj slobodno. Pričaj, brate, pričaj, šalim se malo. Vidi, ako slobodno. Je bio Vučić da ja prekinem, a? Ne, opušta, dobit ćeš ti neki deo, ajde. Ne brini. Ajde. Pa vidi ovako, naš. Ja sam kroz te moje bogove službe, onda sam bio i aktivni pripadnik u to vreme, znaš. Uh-huh. I 17 vojnika mi je poginulo od tog oružja iz tog korpusa, znaš. Uh-huh. Samo moji. Samo uh-huh. moji. E sad vidi ovako. Ja sam imao tu sreću da pročitam originalni rukopis. Kad se Nišić povukao na te položaje oko Gornjeg Milanovca pred Kolubarsku bitku, znaš. Uh-huh. I ajde ovim mlađim slušalcima sad kad poslao elektronsku poštu preko e-maila je poslao vamo u Kragujevac u vrhovnu komandu i u vladu. Znaš šta im je napisao? Šta im je napisao? Kaže ovako. Ne stigne li municija, hrana i popuna u ljudstvu, prvo ću da dođem. Sve ću da vas povešam u krušku. A onda ću ovamo da se vratim. Da. Šta imam, imam. Ja revolver i vadim sablju. Pa idem na neprijatelj. E sad. Znaš da šta je bilo, svi znamo šta je bilo, jel? Da, da. Ali vidi, ovi su tada iz vlade i iz vrhovne komande znali da će ovaj to stvarno da uradi. I on bi to stvarno uradio. Znali sa kim imaju posla? Tako je. E, to je razlika između generala, oficira i izdajnika. Pa o kome ti pričaš sada, na čiju mislim, temu koju si pokrenuo, on je ništa drugo nego izdajnik. Jel' tako? Pa šta će nam vojska uopšte onda? Pa da, to ti pričam. Ali pazi priču, predstavljaju ga kao, polagali su u cveće čoveč ovi iz Demokratske stranke, ako sam dobro video. Predstavljaju priču kao kako je on to uradio da bi spasio one mladiće. Ma on je to uradio da bi spasio svoje dupe, briga njega za mladiće. Ekaj, čekaj. To nije rekao ovako, vidite ovako vi drugovi Hrvati, braćo, Srbi, kogod da ste, šta ste. Ja sad idem tamo za Beograd s ovim mojim vojnicima. I hoću ove da povešamo krušku što mi ne daju municiju i što mi ne daju ljudstvo. Pa zato što to nije Mišić. Drugačije je to kogo. Pa čekaj, o čemu se radi sad ovdje? Pa radi se o jednom liku koji je šatro general, ono general za kompjuterom, razumeš? Izvini. Bilo je sjajnik oficira i bilo je onda izdajnika. Da nije bilo onda izdajnika, bilo je. Hmm. Bilo je, veruj mi da je bilo, znam da je bilo. Mogu si da je nabrojiš na prste jedne ruke, ali država je stala iza toga. A ovdje država nije stala iza toga. Kamo lepe sreće, da je taj Trifunović to onda došao ovdje da uradi. Da se obračuna sa nekim izdajnicima i tako dalje. Da je povetao kruško. A reći joj te pitam, deki, ti si u toj struci to, je li istina da on kao, da je sve to što je ostalo od tehnike, da on to kao nesposobio? On se vadio na taj izgovor. Ma nije tačno. Tako je to laž. To meni smrdi, mislim, on je bre uhvatio šturu, šta da on uhvatio šturu prema što je mogao? On je došao u novom Opelu Asconi dole u Buben Potok. Odlično. Vidi, dobro. Je došao u novoj Asconi. Došao je u službenoj uniformi, to nije ratna uniforma, znaš. Uh-huh. Ovo su ti podaci iz prve ruke. A mogu da ti dovedem u goste penzionisanog oficira bezbednosti koji ga je prvo saslušao dole u Buben Potoku. Uh-huh. Eto, veruj mi. Jo, nemam razloga da lažem posle toliko godine, mene baš briga. Uh-huh. Ja pričam istinu. Uh-huh. Došao je u Opelu Asconi. U generalskoj uniformi Buve Potok. I još teo se pravi važan. Strašno. Ali, vidiš komu daje podršku? Vidim. Onda je svima sve jasno. Upravo to. To sam ja to stalno pričam. Ti kad vidiš koga ovi sa zapada hvale i te njihove NVO organizacije, to ti odmah smrdi. A koga pljuju, tu ima neke šanse.
Jel ti znaš koliko ima od Varaždina do Bjelovara? Koliko? Pa, ko odavde do malo manje nego do Kragujevca, znaš. Pa to je ništa, šta je to? Jel znaš kako su ti prošli u Bjelovaru, kako su se ljuto tukli? Ne. To je bila borba na život i smrt. Poginuo je, streljali su komandanta kasarne. Ozbiljno ti kažem. Da. Tukli su se samo tako. Oficira bezbednosti, načelnika štaba. Sve su živo pobili Hrvati tamo. Misli Hrvati, njihove te paravojne, tad je to bilo paravojna formacija i tako dalje. Taj Tepić je bio u sastavu tog bjelovarskog korpusa ili tog odreda što je bio tamo. Viš kako se on ljuto tuko? Ma Tepić je Novi Obilić. Jel pominje neko tog pukovnika Kovačevića koji nije teo da se proda, ubili su ga kao kera tamo? Ne, ne, on ne treba da se pominje srpskoj mladosti. A, jel sad to nekom ima, pa sve oficire su skinuli gole u gaćama, su bili vodili kroz grad. U Bjelovaru. Vidje, ti kažem nešto. Ti znaš bolje od mene, a ja se spletom okolnosti rodio u Splitu. Znaš šta su radili tamo u Splitu sa tim vojnicima koje su namatavali od JNA? Vodili su ih po gradu, sred tamo Marijana su ih vodili vezane lancima kao pse gole. I išli su po Splitu i ovi su ih pljuvali Hrvati. Jer znaš ti za to? Kad si već rekao su ih skidali u gaći. Tako da ovaj... Vidi, znaš. Split je ta vojno-pomorska oblast je... Možda se to i sad ne zna, ali vidi, saznaće se i to brzo. Ta komanda vojno-pomorske oblasti i uopšte ta ratna mornarica i tako dalje. Formiranjem tih taktičkih grupa i tako dalje je mnogo više učinila nego ovi što su bili na 100 km od Beograda, znaš. Ali dobro, nek to ostane za neku drugu temu, neku drugu priču. Znam ja sve to. Nažalost, ja sam iz neke klase pitomaca koji su hteli da bacu u more, znaš. Znači, sam malo da si plivo, a? Pa nisu nas bacili, nije bilo šanse, znaš. Dobro je. A nije bilo šanse. No, međutim, da ostavimo te stvari po strani, tako dalje. Nesretno je to bile oko hiljade neki drugi stvari, sad o tome možda napravimo ne jedno, nego 100 emisija, znaš. Ali vidi, ovo sa generalom Trifunović se i dalje provlači iz sad nekih mnogo drugih razloga. To je zaista opasno. Vidi, znaš šta je poenta? Oni će sad oko njega stvoriti oreol kao što su u političkom smislu stvorili oreol oko Đinđića. Sada će oko ovog generala Trifunovića stvoriti oreol da se mlađe generacije ugledaju na način kako se ratuje. Znači, čim neko opali metak na tebe, ti skini gaći i sve predaj. Razumeš me? Zato je to veoma bitno naglasiti. Zato ti niko neće spominjati to Kovačević i ove druge. Tepi će ti pasti u zaborav, svi će ti parati. A ovakvi će se podizati. Veoma jednostavno, nema tako. Ide parola, čuveno ono. Napred, braćo, ja za vama. Da pa mi braćo, ja pred vama. Tako je. Pa bilo je to kod nas. Bilo je to 41. 45. znaš. A vidi, nemoj mi zameriti. Niko ne spominje danas te kraljeve oficire, te rodoljube. To su se pošteno tukli sa Nemcima od 41. do 45. I to nije dobro. Ko danas zna za nekog generala Pavla Jakšića? Pominjali se Koča Popović? Ma kakvi? Teko da, zašto? Zašto se Orlović ne pominje? Znaš kako, pazi, zašto danas se, imaš... Zašto se Arsije ovan... Ja ne ulazim u ideologiju. Da, razumijem. To je druga stvar. Tu smo mi zarobljeni i zato nas ovi biju nebitno. No, glupa je priča. Zašto danas? Da sme neko... Putinu danas da pomene za nekog generala Vasiljevskog koji je bio komunjara da ga ono, pa taj čovjek bre tuko ovog Hitlera, tuko Nemce, razvalio i ko ništa. Načelnik generalštaba Crvene armije. Satro i gore po Baltiku i tako dalje. Da. Znam tamo što ću da kažeš. Znam, razumijem kuda priču vodiš. U tu priču da
što se tiče vojske tih nekih generala i određenih ljudi, ideologija je čisto ono ili ideja, neka usputna priča, oni su svejedno rodoljubi prema svojoj zemlji. A, da li nosili krst, petokrak, mislim, kontam otprilike kuda ovaj, znam deki šta govoriš. Kažu, Arsije Jovanović, to je bio alfa i omega kod Tita u štabu, on je najbolji kraljev oficir pitomac bio. Pa dosta se tih kraljevih prodalo Titu, znaš, intelektualaca, dosta se tih kraljevih intelektualaca i vojnika, oficira se prodalo kasnije komunistima, KPJ-u, Titu samom. Ja sad u to ne ulazim, samo hoću da kažem, ako si se nekad tuko s neprijateljem, to na jednog je bilo, kakvi su ti ljudi, ja sam gledao te karte, ja sam gledao te, kako su to ljudi radili. To su ljudi školovani koji su učili škole i tako dalje. Mm-hmm. Tukli su se protiv nekog ko je došao ovdje. Da li se ko prodao? Kako se prodao? Ja u to neću da ulazim. Ja samo hoću da kažem da kad jednom krene ta priča, to nije dobro. E onda dođemo do ovog Trifunovića. Mm-hmm. Onda dođemo do tog Trifunovića. Nedić je dobro... Pa je Nedić bio dobar oficir? Bio i pa šta sad i šta bio onda? A znamo svi šta je bilo i sa Nedićem, pa, i sa i kakav je bio oficir. Pa ja upravo o tome hoću da kažem. Upravo to pričam. Znači, ne smijemo to raditi. I onda nam se dese tako neke stvari što nam se desi. Vidjet ću sad, Deki, evo, ajde da završimo razgovor i otprilike neka konstatacija. Mislim da će se u predstojećem periodu oko tog Trifunovića već samo početi da mu prave neke tribine. Kad sam video ko govori po tim tribinama, sve mi je bilo jasno. Počeli su da mu prave tribine i da govore kako je to, taj njegov postupak, dokaz patriotizma, ljubavi prema zemlji i tako dalje. Ja ne mogu da shvatim da neko izdaje svoju zemlju, da je to ljubav prema svojoj zemlji, da time tako to dokazuje. To mi je nevjerovatno, ali... Pa, evo, završavam. A sad ti koliko čujem, eto, slušam emisije, super su, veruj mi, lepo se, ovaj, teško je posle Milana, mogu te razumijem, nije prijatno. Jesu, da dobro kažem. Ali vidi, ovaj, čekaj sad, evo, za razmišljanje jedno pitanje, ti razmišljaj. Ne moraju slušalci, baš me briga, ali volio bi da ti razmišljaš. Kako bi se Koča Popović, general, na Sutjesci, osjećao ili ne znam, Kajafa, ili ne znam, Trifunović, pred Bregalničku bitku, da je poslušao Trifunovićev savjet? Isto koji Đujić, vjerojatno koji Draža Mihajlović. Razumeš što ću ti kažem? Isto tako. Pa razumem. To je to. Nema tu šta da se to... To ja čoveče koji nisam u tim vodama, pa to mi jasno. A ne ljudi koji su bili tu kao ti i tako dalje. Mislim, to je potpuno jasno. Nema tu šta da se priča, shvataš. Nego ja ti kažem, najveći problem je sad što će od tog lika dezertera, izdajnika, kako god hoćeš, od njega sad praviti oreol za predstojeće naraštaje i kako će izdajstvo svojih vojnika, svog naroda zapravo biti prikazivano kao patriotizam. Jer na tim tribinama, samo pogledaj te tribine i samo pogledaj ljude koji su, ljude, po značima navodnika, koji su tamo bili govornici. Znači, tako da te muka je, pripadne. Muka tako je, hoći. Tako je. Bilo je izdaja, ne kažem ja, uvek je bilo. Mm-hmm. I bit će toga, nije to problem. Ali nije Vlada Trifunović prvi primjer. To se ranije počelo polako. Neke ljude koji su se borili protiv neprijatelja koji je došao ovdje. Pa mene je oduševio ovaj čovjek što se malo prejavio, kaže, ja pričam s tim Austrijancem, kako reče, Srbiju treba ubiti, jel? Da, to je bio njihov pano onaj. Čega, ja bi njega prvo, ma znam ja to, ja bi njega prvo pitao, čega, šta si ti tražio ovdje kod mene? Nisi ja došao u Beč, bre, da vas ubijam, pa vam. E, ali to ti je ključno pitanje, znaš, to ti je ta teza. To je pitanje svih pitanja. Pa da, pa pazi, svaka to ti je teza. Svaka čast, Tomke Seroviću, svaka čast. Zamisli ti, druže, 41. Da si je bio u partizanima, četnicima, nebitno je. Uzmeš pušku da pucaš na Nemca. Mm-hmm. Kad su Francuzi pobjegli u mišju rupu. Mm-hmm. To su, bre, divi junaci, bre. Slušaj me, ja svim ljudima pričam, koga god znam, ja svim ljudima pričam da su Francuzi, to sam preključe govorio u emisiji, da su Nemci iz Francuske povlačili svoje jedinice da bi ih dovodili u Jugoslaviju da smire ovdje pokrete otpora. 316. 318. diviziju su doveli ovdje da se biju na Sutjesci i Neretvi. Eto vidiš, prvo, brati, toliko. Prvu diviziju su skinuli sa Kurska na najveće kad se lomio front da dođe ovdje da se bije. To eto, niko vidiš. Ne priča, to nije lepo.
To ti govorim, znači veoma jednostavna stvar, ali vidiš, to se kod nas ne govori, a što je najgore, pazi, tema nije zabranjena. Vidiš, izvini, onda dobiješ Vladu Trifunović. To ti kaže, pa ti ćeš od veličanja Vlade Trifunovića dobiti još, znaš koliko njih sad, zato što su oni kao ne, oni se umnožavaju, razumiješ, imaju više glava, i od jednog dobiješ 3, od 3 dobiješ 9, od 9 27, i tamo tako znaš, tako ti ide. Viš, tako si političar isto, od jednog Žinjića dobiješ 10 izdajnika. Tako neko stvari, što je, mislim, znaš, šta ja znam. Dobro, vazi, pozdravljam te puno, izvini ako sam nešto ti koncepciju izbacio i tako da. Ne, nisi, nema veze, baš mi je drago što ti pokrenuo priču tom generalu, pošto je on za mene, kad sam pročitao Milanov tekst i onog prije što sam dobio neka saznanje, nešto malo čitao, on je jedan klasični izdajnik i dezerter, a ne moram javno da pričam u programu šta treba sa takvima da se radi. To je to, razumeš, veoma jednostavna stvar. Tako šta treba se radi, to čovjek pa to od Atile Bića Božijeg pa nadalje, bre, kakav Napoleon, bre, pa čekaj, druže, zamisli da je neki američki oficir ili engleski oficir u Afganistanu, Iraku, predao jednu četu. Ne mogu da zamislim. Jedno batalion, kamoli garnizon. Da vidim kako bi ga ti vojno-demokratski sudovi Engleske i Amerike optužili. Znaš kako bi završio? Završio bi tako što bi mu ženi dali doživotnu penziju njegovu i to je to. Je li tako? Ne bi on završio da je predo jedinicu u Afganistanu. Pa, to ti kažem. Eto tako, sve najbolje, pozdravljam te puno. Ajde, brate moj, živeo, ej, sve najbolje, čujemo se. Dobro je bilo. Imat ćemo sad. Imamo samo još jedno uključenje. Čekaj. Deki je sad malo pričao generalu Trifunoviću, dezerteru koji je predao i prodao kasarnu u Varaždinu. Pod izgovorom kako je spašavao živote tobože vojnika, zapravo spašavao je samo svoje dupe. To je jedino spašavao. Počeli su razorazni da ga hvale ovdje na našoj sceni od NVO sektora do ostalih sektora. Stojane, si tu? Jesam. Pa gdje si, Stojane, brate moj, kako si? Gdje si, Igor, evo slušam šta se priča i ono, zanimljiva tema, Vlado Trifunović. Dopada mi se Milanov tekst koji sam jučer pročitao, znaš. Jel možeš nešto tu da isključiš, pošto te čujem svoj glas kada ti govoriš? Čekaj, mislim, stream je isključen. Aha, ne znam onda, aj sad, dobro je sad, nemam pojma, nije ni bitno, priči sam, u redu je sve, priči strane. Znači ovo, pazi, šta sam htio da kažem, svakako da je Trifunović izdao, nije ni čudno, mislim, kada pogledaš na onoj slici, vidiš jednu tu jugonostalgičarsku, ne jugonostalgičarsku, nego komunističko bratstvo i jedinstvenu facu, onako. Ali čoveče, znaš šta, izvini, molim te stvari, sad si me nasmeo, pa sam, ja nisam znao, znao sam neke podatke od njemu, ali ja stvarno nisam znao, sad sam to iz Milanovog teksta, da je on, dok se kuvao taj rat i kad se već naziralo da će ja pukne, da je on i dalje držao ženu i decu u Zagrebu. Pa čoveče, u kom si ti filmu živeo, razumeš ti to? To ti sve govori o njemu, brate. U kom, gdje si ti živeo? U Alisi zemlji čuda, gdje si živeo, brate? Mislim, nevjerojatno. Pa mislim, on je vjerovao, nesrećnik, kao i mnogi drugi, da će to da se smiri, da će oni da se dogovori. Nevjerojatno je. Nego, pazi, upravo ispred sebe gledam spisak kasarni i magazina Varaždinskog korpusa. Evo sad ću ti dati. Ako ti interesuje. To mi je dao čovjek ovaj preko interneta. Vidiš. On je predao kasarnu u Varaždinu, ali čovječe oficiri koji su držali sve ove kasarne i magazine, nisu oni morali da predaju to. Isto su krivi koliko i Vladimir Trifunović. Zašto se Milan Tepić nije predao? Zašto nisu postupili poput Milana Tepića? Mogli su... Pazi. Ajde sad ja tebi da naredim da skočiš na bunar. U bunar. Hoću. Naravno da neću. Pa naravno, pa ajde sad, neka meni Trifunović naradi da predam 74 tenka. Mislim, pazi, ja možda ćeš sad reći da sviram klincu, onako da sam neozbiljan kad kažem, ali ja da imam pored sebe tri svoja sina u kasarni sa 74 tenka, sva četvorica bi smo otišli Bogu na istinu. Ali to ne bi palo u ruke Ustaša. Bilo spremno da potpišem.
Ja mislim da ih je, ja mislim da ih je taj Trifunović tokom tog građanskog rata, da ih je on najbolje naoružao, a? Pa pazi, znaš, sam čitao si i ostali slušalci znaju. Znači, 74 tenka tipa T-55, zatim onih borbenih oklopnih vozila, ne znam samo koliko. U principu negde oko 100 komada oklopnjaka je dobio, samo tu. A streljiva i granata i eksploziva i čega sve ne mino bacača, topova. Ima tamo čitav spisak, pozvat ću ti dati možda ako ti zanima da pogledaš, nije ni bitno. Uglavnom, pored Trifunovića, krivicu svi oni ostali niži oficiri koji su dopustili da je ta njihova skladišta padnu u ruke Hrvatima. Nisu smeli to nikako da vrate. I što se glavne Trifunovića tiče, naravno, smrtna kazna je najadekvatnija. Pazi, da se ne lažemo, dobili bi Hrvati to oružje već tamo negde do avgusta 1993. iz magazina istočne Nemačke, Poljske, Ukrajine. Toga je tamo bilo koliko hoćeš, dan danas da ima tih T-55-ica i čega sve ne. Ali nisu morali da dobiju od nas. Tome je poenta. Pazi, pričao mi jedan lik, sad se nešto sjetio, kad sam bio daleko od oca, spletom okolnosti kad se vraćao za Novi Sad autobusom i sedem s likom, lik je otprilike nešto stariji od tebe. U stvari ne nešto, godine, 10 godina stariji od tebe. I hvatili se tako ko neki priče i kaže on da su oni na brodovima, onim kontejnerima od brodova, preko Crnog mora dovlačili sa prostora bivšeg SSSR-a i što su im tamo i Nemci slali vamo tamo, da su dovlačili brodovima te kontejnere pune naoružanja i iskrcavali ih u rijeku. Znači u tokom rata, razumeš ono, kad se razoružala dole. Još 1994. čitao. Da. U rijeci iskrcavaju. Ja njega pitam, ja pitam tog lika, baš onako si jednom rekao, je li to istina ili si ti čuo od nekog? Kaže, nisam ja čuo, ja sam bio na tom brodu, gledao svojim očima. Znaš, je rekao, aha, onda to je to, razumeš, nema potrebe, lik onda laže, niti je plus, niti mu je minus, što je rekao, razumeš, samo je tako pričali. Tako čuo je istorijsku šansu, na primjer, pa pazi, da se čak i ubio onaj dan kad je predao kasarnu i oružje, opet bi na neki način donekle rehabilitovao svoju izdaju. Moglo bi se reći, jeste, izdao je, ali na neki način i postupio, onako da kažemo, časno, ubio si. Da, kao izdao, spasio je do nekli čast, razumijem šta ćeš da kažeš. Ali vidiš da... Pazi ovdje, koliko je ljudstva bilo u ostalim kasarnama i magacinima koji su začinjavali Varaždinski korpus, Šatro vodio je računa da djeca budu spašena, naravno što vodio se računa samo u Varaždinskoj kasarni, a što je se vodio u Daruvaru, u Pakracu, Križevcu. Zato što u Križevcima, Daruvaru i Pakracu nije bilo njegovo dupe u pitanju, a u Varaždinu je bilo njegovo dupe, samo to razlika, ostalo je sve isto, razumeš? I šta to znači, mislim, ajde da posmatramo mozgom vojnika, ne mozgom čoveka, 280 ljudi, to je, brate, ništa za jedan ozbiljan rat, razumiješ, znači. Ali je to žrtvovati nego žrtvovati 20.000 vojnika i civila koji su poginuli, mislim, koji će poginuti. Od tog oružja, da, razumijem, da. Znači, tu nema emocija, drugo ovo što kaže Milan, to što su tebi porodicu uzeli kao taoc u Zagrebu, to je tvoj lični problem shvatanja komunističke ideologije i bratstva jedinstva. To vojska nema veze s tim. Sam si kriv. Što si doveo, a i da nisi kriv, na kraju, a onog momenta kad si izabrao vojni poziv, onog momenta kad izabereš vojni poziv, budi spreman da se pozdraviš ne sa svojom glavom, ne sa svojim zdravljem, nego i ne sa svojom porodicom, nego sa desetinama hiljada mladića od 18, 19, 20 godina. I moraš da imaš takav mentalni sklop. Ali nema, vidiš da to nisu, oni nisu bili to kova, pazi, ti si to imao, eto vidiš sad, ja saznajem, ti si stariji od mene, a ti si saznao starijih ljudi, ja saznajem od tebe još od starijih ljudi, čitamo i jedan i drugi i tako dalje. Vidiš da si ti to imao, u to JNA čoveče, ti si imao ljude koji su bili itekako spremni sve, a imao si ljude koji su, ja ne znam kakvim spletovima okolnosti završili na to mjesto generala. Ispadne da nigdje nisu ni bili na terenu, da su postavili visoki oficiri, visoko rangirani u vojsci, a da, razumeš, da su bukvalno probali vrijeme za kompjuterom, to mi ne ide u glavu. Kako do toga dolazi, znaš? Šti karijeristi došli tu da kažem Ivan da dođu dignu guzici nivo, otko znam kako da se izrazi, znaš. Ali vidiš, opet pazi, okej, da, ljudi su, kako ti kažem, ne možem, ljudi su pa su hteli karijeru u tom smislu da gaze preko mrtvih, to je otkad je sveta i veka, ali kako im je sistem dozvolio da takvi
da takvi napreduju. To hoće ti kaži. Znači, nešto tu baš onda nije štimalo ili šta ja znam. A kada da sistem nije štimalo, pa mislim, to je bila kasta u bivšoj Jugoslaviji, oficiri, mislim, kako su živjeli lagodnim životom. Nego sam htio da kažem još Reći, da ne pričaj. Da moram i po pitanju Vlada Trifunovića još nešto. Dobro, nema veze, dosta sam pričao, znaš. Ništa, to sam htio da kažem, pa ćemo se čuti drugi put, znaš. Hoćemo, brate, ajde, baš mi drago što si se uključio, čujemo se ti ja svakako, ovako se čujemo na dnevnom nivou, a čućemo se, nadam se, u radiju. Ajde, pozdravim te puno, držim se. Imali ste ljudi prilike da čujete i Stojana. Sa Stojanom se ovako na prijateljskoj bazi dnevno dopisujemo. Rajko nam piše, vojska funkcioniše po komandi, zašto se vojska nalazila u kasarni umjesto na vatrenim položajima ako su bili neposredno ugroženi. Ne znam, ono kao u seriji Dosje X, onaj naslov, istina je negdje tamo. To su očigledno bile ovako, što god više vrijeme odmiče i što se udaljavamo odatle pa dobijemo neke informacije i posmatramo stvari, izgleda da je dosta njih tu bilo na vezi, ono. Jedni su imali crvene telefone, drugi plave, pa su oni malo onako igrali. Da su malo s oproštenjem sprdali sa narodom. Tako neko sad mu dođe ta situacija, ne znam. Jedna šta bih drugo rekao. Uglavnom su odradili fenomenalnu situaciju. Srba više nema ni u Sarajevu, nema ih ni u Krajini, nema ih ni u Dalmaciji, nema ih ni u Sloveniji. Kako je krenulo, teško bi da prevalim preko usta, ali neće ih biti i na Kosmetu. A što da ne, možda uskoro jednog dana kad budem krenuo za Beograd ili za neki drugi naš grad, budem morao da pokazujem pasoš. Onda se nabijemo svi u Šumadiju, da pukne Šumadija. Pa, ko obojići, ko opanci. No, šta sam teo da vam pročitam pred kraj ovo nedeljnog današnjeg druženja. Došli smo dotle da ja obično imam valjda tako neko nakriv naslednji čovjek, šta ja znam. Umjesto da na početku čitam naslove, pročitaćemo ih sad na kraju samo da vidite kako se opet kuva čorba i teško je to i objasniti. Uglavnom, informer nam na naslovnim stranicama donosi da se ovaj informer pitao i da je to što su oni pisali tačno. Mi bismo danas imali takvo naoružanje, pa Balkan bi bio ništa. Balkan bi bio sve ukupno, ostale zemlje bi bile mala maca naspram našeg naoružanja. Uglavnom, Učićević, koji je odlikovan za svoj doprinos i rad od našeg patrijarha koji ima decu i koji je dete svoje udomio da skuplja kiriju po Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Baš čudno, patrijarh stavio svog sina na mesto delova, kako to nanjuše, nije ga stavio za lopatu. I uglavnom kaže, informer donosi vest, udarna strana, stoji gore Lukašenko, stoji dole Šešelj Mali i kaže, Srbija dobija 12 migova i S-300. Srpski premijer i beloruski predsjednik razgovaraju o realizaciji vojno-tehničkog sporazuma. Belorusija spremna da nam po cenama daleko nižimo tržišnih isporuči najsavremenije avione i raketne sisteme. Pali masu, pa će masa da izgori. Meni se čini da i dan danas su ostale na snazi one sankcije koje smo uveli Belorusiji, jadi beda, koje smo uveli Belorusiji, pa bolje su pričali o tome da se te sankcije ukinu nego što preko hleba idu na pogaču. Naravno, ove priče neće biti ništa. Kako vrijeme odmiče, sve čvršće sam uveren da ni oni avioni što su trange frange kupili od Rusa, ni to neće osposobiti za poletanje. A da će se ponovo ta priča o tim avionima ili neka realizacija, bar da dođu ti aparati, kako se već zovu, da će se ponovo realizovati pred ove sad izbore. Ali da od toga to neće ni poletati. Tako mi sve čini. Uglavnom, na naslovu ovih toalet papir novina piše... Ej, ovo sam tek sad video, ovo mi je promaklo, jako sam sve otvorio pred emisiju i sinoć sam nešto pripremao, međutim ovo mi je promaklo. Pa kaže ovako, Trump gasi NATO, a gore zamislite da piše, ovo je Donald Delice, ti je bijelo, krišno nosi četničko djelo.
U kojoj zemlji ovakve novine mogu da prođu? Mislim, mogu da prođu ovakve novine na nivou tabloida, nedeljnih magazina, show biznisa i tih budalaština, zabave. Međutim, ovo je strašno. Kaže, Trump gasi NATO. Novi američki predsjednik najavio da neće više finansirati zločinački vojni savez. Amerika u NATO budžet godišnje uplaćuje čak 685 miliona dolara. Čuo sam da od koliko NATO ima zemalja, 20 i nešto, da od tih 20 i nešto NATO zemalja, valjda samo 4 ispunjavaju obavezu da uplaćuju 2% iz svog budžeta. Dakle, to mislim ima smisla. A nije mi jasno zašto bi neko svojom voljom ugasio vojni savez koji i tekako postoji, tekako jak. On se može nešto prekombinovati kao recimo u Evropsku uniju, ali će mu suština ostati ista, služit će Americi. Pojavio se gore i naslov, kaže Evropo, stidi se, Oliver, 3 godine nevin u zatvoru. To je ovaj dole Oliver sa Kosovo i Metohije, što je godinama šurovo sa Šiptarima, ulazio s njim u vlast, pa su ga sad uhapsili, ono, ko sa djecom spava, upišan se budi. Kaže, Evropo, stidi se, a Evropo, ono sramota, evo, obrazio prštije. Šta ćemo za priče o tome da će Haradinaj biti isporučen Srbiji, na kraju se postavilo da Srbija redi i poslala optužnicu za izručenje. I poslala optužnicu kako bi se Haradinaj mogu izručiti Srbiji. Toliko o tome. I idemo novo loženje. Srpski telegraf, đubre novine broj 2. Evo i sad baš klimatska najava. U Srpskom telegrafu imate, kaže, poklon danas, ikona Svetog Save. Kupite ovo smeće od novina i dobijete poklon ikonu Svetog Save. Rekoh ja, pisak tamo na fejsu, da će uskoro početi mitinge političke da održavaju po manastirima. Sa sve kađenjem popova i čitao. Nakon li, billboard, oglas, poziv, nakon liturgije dođite na predstavljanje političkog programa te i te stranke. Uglavnom, ovim đubre novinama zvanim Srpski telegraf stoji na naslovnoj strani, opet su panici Amerikanci, američki mediji u panici, Putin će osvetiti pravoslavnu braću. Putin je stalo do pravoslavlja, ko nama što slušamo ovaj radio, do palme, jedne palme na nekoj tajlandskoj obali. Uglavnom, kaže, šef Kremlja spreman da uzvrati udarac za teror koji je Zapad, predvođen NATO, sproveo nad Srbijom i u Republici Srpskoj, tvrdi Observer. Pa ne bi to ovako bilo loše, dobro to zvuči, međutim, jel može prvo neka kontramera na konto onih 35 diplomata koji su proterani iz Amerike, ruskih? Čisto prvo njima da vrati, ovo s nama će lako, mi smo manji, mi ćemo s nekom snaći, navikli smo već ono vekovima da živimo od hleba i vode, isposnički. Nego prvo nek njima vrati, pošto je zadržao pravo da im vrati, a koliko vidim, Trumpu ne pada na pamet da vrati te ruske diplomate. Ono, mislim, glupost. Blic kaže, načelnik policije i narkodiler zajedno idu na utakmice. Na to u Novom Sadu izbio šov, idu zajedno na Vošine utakmice, Saša Barektarević i Goran Kovačević, pa šta je tu čudno, pobogu. Razlika između kriminalaca je u tome što njih štiti zakon, a policiju štiti država. Ovi su kriminalci u šarenim odelima, ovi su uglavnom kriminalci u plavom. Naravno, postoje tu izuzeća, i sad kad moram samo govorim čas izuzećima, postoje izuzeća, ali to je to. Šta? Tako stvari stoje. U Kuriru bombastičan naslov. Bože bili kako ih se ovo. U Kuriru bombastičan naslov, kaže, srbomrzac udarila na Belu kuću, Albright preti Trumpu muslimanima. Manen Albright osula paljbu po predsjedniku Amerike zbog njegovog stava o teroristima. Da, najavila je ova zlikovac baba koju smo mi spasili u Drugom svjetskom ratu kao jevrejsko dijete da je ne krknu Germani. Najavila da će preći u islam.
što je ovako dosta zanimljivo i to kao povod da se solidariše sa ovaj izbjeglicama i muslimanima, a na kontro, a na konto, pardon, Praga, Bože Praga ovog Trumpa. Znači tamo njoj pomijen da je rođena u Pragu, pa je ostao Pragu u pameti. Inače ona je ono bila državni, bivši državni sekretar u američkoj ambasadi, to jest u Clintonovoj ambasadi. Ona je već promijenila tri vere, tako da je ova četvrta nešto neće teško doći. Tako da neće neki biti velikih problema. Uglavnom kaže, podržale ubistvo desetine hiljada Srba. Aj pa to mi znamo, teći se kako je kuvala NATO agresiju 99. da krene na nas, kako je kuvala medijske priče. Te Srbi drže na prištinskom stadionu 50.000 šiptara koji su spremni svaki trenutak da ubiju, te ovo, te ono, sve se pokazalo kao laž, naravno. To onaj Račak iskonstruisan, ono, ona podvala, ovaj, međutim, baba je tu, zlo je tu. Tako da, ono, strašne stvari. Još će pomisliti čovjek da ovaj Trump kao neki dobar, mislim, glupost, budalaština. No, alo, novine nam donose kaže Vuk Jeremić odlete u staro gvožđe. Firma, čim je pao sa funkcije šefa diplomatije, firma sa kojom je njegovo ministarstvo najbliže sarađivalo, propala je. Kaže, premijer Vučić opet u Minsku govorio veliki posao, srpsko nebo brane migovi i rakete iz Belorusije. Imate naslov u novinama, dokle to sad ide, ajde ovo politika, ajde to žvaće, ovo je jedan deo naroda koji ono, hoće nešto da zna, pa šta ja znam. Ali pazite, ovo je bizaran naslov. Znači, glavna udarna vest u alo novinama je šokantno priznanje, ona maca diskreće, kako se već zove, majka zna da sam prostitutka i podržava me u tome. I sad slušajte dalje, kaže, moje usluge koriste uglavnom biznismeni. Kada im žene nisu kod kuće, ja dođem na... A ne da čitam, stvarno odvrtno. Uglavnom, eto, to će vam budući naraštaj. Kao što će učiti ovom Trifunoviću kao velikom patrioti i rodoljubu ovom izdajniku, što ostavio na oružanju u Varaždinu i to, e, tako će ovaj... Na njega će se ugledati muškarci, a devojčići će se ugledati na ovu fukaru. Večernje novosti nam donose vesti, kaže, i septičke jame prete nalazište u Vinči. Pa da, pa šta nas briga naša istorija, ajde pusti ti to. Mogu nama drugi pisati istoriju pa ćemo mi da prihvatimo, pusti našu istoriju. Treba ulagati pare u to, to je neprofitabilno. Tu ne može da se ukrade. Mislim, može da se ukrade, ali ne može da se izvuče lova za ove, kao što izvlači ispred uzeća javnih. Ne uzimaju se krediti na osnovu toga. Koga briga bre za našu istoriju, šta, ajde, ono. Ove danas novine donose naslov, umjesto penala grčimo 10 miliona evra odštete, to je vjerojatno zbog onog puta. Zatim dižu cenu ovom Nikoliću. Kaže, izjava Nikolić je šovinistička i rasistička. To izjava po pitanju Tačija, kako su ustali ovi čistokrvni Srbi da odbrane Tačija na konto Nikolićeve izjave, da je to šovinistička i rasistička izjava. Gotovo da ne mogu da verujem. Skočili su samo tako. Nema zezanja. Nema ovaj strašne stvari. Dragi slušalci, stari sad slušalci, dragi prijatelji, čućemo se ponovo od ponedeljka u standardnom terminu od 12 časova. Mogu da vam kažem jednu dobru vest, mada je već javljena, ovaj, Milan je dobro i oporavlja se. Vjerujem da ćemo ga uskoro čuti na radiju. Pred nama je vikend. Mnogi sutra rade, privilegovani ne rade. Čuvajte mi se. Slušamo se ponovo od ponedeljka u 12 časova. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upade u program.
gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Slušajte Radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije.